A i Srbije bi bežao. A južni vetar nije toliko daleko od nekakve stvarnosti, možda malo preuveličana, pretjerana, ali ima nekakve elemente. Da, preuveličana, pretjerana, ali opet ko zna i da li je i šta sve. Mislim, to je što kaže, ono nije za pohvalu stvarno, zato što ja ne pamtim kad smo mi imali dobru komediju. Ti imaš elemente komedije, ti u McDonald's imaš mnogo dobrih fora, ti u svakom filmu imaš jer je takav duh naroda. Ali samo kao da praviš komediju kao što je nekada bilo Mi nismo anđeli, pa i Kengur, pa... Mrta Vladan je tragikomedija. Da, da. Yes. Mrtvog čovjeka voze, mislim, gledaj, tragiko, mislim, yes. Opet ja da se ne upatim u njihovu. Kengur je bila prava komedija. To je čista komedija. Pre toga Munje, pre toga Mi nismo anđeli, to i bio je taj jedan period kada su se ljudi, a pazi, tad je bilo teško vreme, tad se teško živjelo, ljudi su se negde branili tim humorom. A danas nekako, kada je mnogo rasterećenije, kad ljudi bolje žive, ti odjednom predstavljaš neke puteve koji nisu baš bili da ti usmeravaš decu. Evo, on je čovjek završio defektološki fakultet. Zna o tome, radi s decom, radi sa problematičnom decom i to. Sve to utiče na decu. Sve to odgovornost je tu tih ljudi koji to nude deci, koji predstavljaju to kao... Ajde, dobro, da, razumijem. Relativno nekritičan način prikazuje, kaže, spomenuo sam nešto ranije i to je već onako, ima tu doza prilično inteligentne kritike na cijelu tu priču. Rane, da. Imaju kritiku. Da, kažem, ovo mi se neka čini da nema kritike. Da. Gomora, ali je neko Gomoru, recimo, Gomora isto su u Italiji optuživali za tu, kako se kaže, glorifikaciju nekakvog krimiljeja, ali zapravo je ta serija prilično kritična prema cijeloj priči. Da. Skuži da ti može u bilo kojem trenu umrijeti bilo ko najbliži i da doslovno niko ne govara za to. Da. Rane, na primjer, Viktor, imaju kritiku, ali može li tu kritiku dijete od 15 godina da shvati? Kroz moju struku, razumijem tu kritiku, vidim u ovim godinama. Taj film nije namijenjen. Ja znam, eto, mislim, struka mi je to i koliko sam studija čitao, kaže, bukvalno posle tog filma Rane, imali ste stotinu kidnapovanja, mučenja dece od strane istog vršnjaka i tako dalje. Znači, oni nisu tu kritiku vidjeli djeca. Pa vidi, da. Pa ima rane generacije praktički, znaš. Da, ti kad gledaš ove sve dokumentarce, ono, tipa od Jedinice pa nadalje, gdje pričaju, ono, kad pričaš sa Krimiljevom, svi kažu, gledao sam Rane. Mislim, ja sam Slavonskog Broda, inače, kod mene u gradu praktički, svi koji išta rade, su gledali Rane 10 puta. Ovaj, da, ali, najbolja struja u Slavonskom Brodu. Pa sad tamo smo punili kola, bre. Ja, struje, brate, najbolja struje, bre. Ja sam mislim nekakav sleng bacaš. Ne, struje, tamo smo stali kolima. Ne. Na pumpu smo stali struju, brate, da, razumiješ i da. Dobre, da, ima brzo pojaš, da. Jeste, ali to što pričaš u pravu si, evo, ja se sjećam šišanje kada sam radio, to je sad očigledno koji je to... To sam se htio nadovezati. Veruj mi, mene su zaustavljali ljudi i bili su ono, skinsi su me zaustavljali, klinci koji su mi govorili, ja sam zbog tebe postao skins. Da. A ja sam govorio, ali niste razumeli film. Ali dobro, vidi, ne možeš ti da računaš na... Ne možeš jednostavno da toliko pojednostaviš stvari, da banalizuješ do te mere da ti sad, da svi shvate. Jasno. Tu postoji rizik toga, naravno, ali tu moraju roditelji i ustanove, škole i ostalo, oni moraju da se uključe tu. Ne može samo film da vaspitava decu. Pa to definitivno, iako se to često svede na to. Film ulica i muzika. Tu su ti neki heroji, loži se na to. Ja sam gledao kao klinac Bullet, Mickey Rourke, Tupac. Prate, ono, Mickey Rourke izlazi iz zatvora, problematičan, na kraju završava tragično film. Brate, meni je Bullet bio, ono, izađem, nosio sam kapu i naočare preko kape, ono, kao on što nosi kapuljače, sve to ti je negde... Pogotovo ako se malo negde poklapa sa tvojim načinom života, da izlaziš na ulicu, da provodiš vreme, da srećeš razne ljude, da, znaš, možeš lako da se izložiš na to. Da poveruješ u tu priču, bez obzira što na kraju gubiju. Da, jasno. Ja vidim, ako hoću tako gledati, uvijek može otići u krivom smjeru. Imao sam jednu zajebancu, bila mi jedna goša, još davno prije na jednoj televiziji kad sam vodio emisiju, pa rekla da je gledala kod dijete politiku, pa je postala političarka. Pa sam ja rekao, ja sam gledao Himena, nažalost, nisam postao gospodar svemira. Da. Himen se može i drugačije, svako svemira, da. Dobro, da nisi gledao Palmu, brate, imali smo mi Palmu, pa u 2 ujutru je program bio...